Pozdrav svi ljudi, došli u moj klip i ljudi, da sam samo te da vam kažem da će on, znam se, on će biti, od sada će voditi kanal sa mnom. Znači, možda neće biti baš u svakim klipovima, ali će uglavnom biti. Eto, mi smo, ako hoćete, ali nećete, sljedeći klip ljudi će biti Rocket League, znači skinuo sam on, znači baš cool igrica, ne? Fuj to. Tako da, eto, on je novi član, bacite like, on je novi član i bacite subscribe. I ljudi, A nemojte u potok da ga bacite. nemojte u potok da ga bacite. Tako da ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Vidimo se vrlo uskoro. Vozdra Raja, ovdje je vaša, ne, zevam se. Tako da ljudi, pozdrav.